Dobrodošli u još jednu kulturu u 21. Večeras vam donosimo nešto novo i nešto staro, ali svakako vredno pažnje. Od naše prošle emisije zabeležili smo prvi festival poezije i performansa u Staroj Pazovi, promociju Petog Džbujanja i koncert mladih. A iz naše arhive izabrali smo posetu jednom našem pazovačkom slikaru. Pazova Calling ili Pazova poziva bio je naziv prvog festivala poezije i performansa u Staroj Pazovi. U 4 dana prvog festivala poezije i proze Pazova poziva Staropazovčanima su se predstavili pesnici iz Beograda, Novog Sada, Kragovice, Prijepolja, Pančeva i Kraljeva. Bili su tu i izdavači pesničkih edicija, kao što smo videli jedno veče festivala organizovano i u klubu Pustolovu u Starim Banovcima. Organizatori i urednici su zadovoljni prvim festivalom poezije i proze, pre svega odzivom autora. Vrlo zadovoljni što se tiče samog festivala i kako smo ga realizovali, otprilike baš onako kao što smo zamislili i posle jučerašnjeg gostovanja u Banovcima. Jedino što me razočaralo malo jeste poseta, ali to je nekako sad treba navići, ja mislim, publiku na to da se nešto dešava u tog formata. Utisak urednika festivala Bojane Savić Ostojića, koji inače iz Mionice, da je Stara Pazova pravo mesto za ovakvu vrstu festivala. Pa Stara Pazova je tako nekakvo mesto za to. Ja sam preko Slađane Šimrek, koja je ovde organizovala i ranije i džbujenje i tako neke slične događaje, samo prosto shvatili smo da bi moglo nešto tog tipa ovde da se organizuje pre ovde na neki način nego recimo u mestu u kom sam odrastao. Znači, samo osjećam da postoji neka podloga za neki ozbiljniji događaj, i onda smo se uverili da postoji zainteresovanost. Centar za kulturu je odmah odgovorio potvrdno, kancelari za mlade, mobilisali su se jednostavno i to je isto značajno. Ja mislim da na takvo razumevanje, pa ni u Beogradu ne bih mogao da nađem, mislim, na tako dobru reakciju. Najpoznatije ime prvog festivala Pazova poziva bio je Slobodan Tišma, našoj publici poznat kao prvi dobitnik Ninove nagrade rođen u Staroj Pazovi. Ovo je prilika da Tišmu čuju i posetioci festivala, jer pred publikom te subote uveče Tišma je u maniru pionira performansa sedeo na bini i ćutao. Kako ste se dogovorili s ovim mladim ljudima? Pa mislim, nismo se ništa posebno dogovarali, ja ne znam sad koji je razlog, da li zato što sam ja rođen i Pazovčan, znači tu sam se rodio, sam se u Staroj Pazovi, pa je to, ili ja sam ipak više etabliran kao prozni pisac, znači kao romanopisac i pripovedač, ali činjenica je da sam ja počeo da se bavim književnošću kao pesnik, znači pisao sam poeziju, to sam objavljivao, čak i prve dve knjige koje sam objavio su pesničke knjige, znači zbirke pesama, Marinizmi i Vrt kao to, što je bilo jako davno, 95. i 97. godine, iako ni onda nisam bio mlad, mislim, znači, onda sam već imao tu negde 50 godina, ali u to vreme sam već počinjao prozom da se bavim. Tako da, šta ja znam, mislim, pošto ovo na neki način je festival performansa, ja sam inače, često na ovim nastupima, ja sam, često nastupao u bioskopu Rex na pesničenjima, ako ste čuli za tu pesničku manifestaciju u Beogradu, koja je bila jako popularna. Ja ne znam da li to još uvek postoji, da li se to održava, ali oni su me nekoliko puta zvali. Ja sam onda obično, pošto je to ono čitanje poezije, puno ljudi čita, izbjegavao sam da čitam ono nešto, uzmem neku knjigu pa da čitam neke pesme, nego sam obično uvek nešto izvodio. Znači, neki jezički performans, znači neka tako da kažem, nije samo čitanje, nego je izvođenje. Znači, to sam radio i to je obično se ljudima svidelo, pa je to uglavnom završavalo na internetu negde, onda su drugi to videli i možda su oni to isto videli, te neke performanse koje sam izvodio i možda je to razlog, šta znate. Pa kažu da jeste to razlog, a i grupa Luna isto razlog. Pa dobro, to je povezano. Ja sam čovjek, kako bih rekao, scene nastupa, pošto sam se bavio neki 10 godina rock'n'rollom i to mi nije strano. Znači, dobro se osjećam u toj nekoj situaciji kada sam pred publikom i onda to je sigurno povezano. Znači, to je to.
bitno. Najšira javnost vas je upoznala i čula kad ste dobili novu nagradu za Bernardijevu sobu. Da. Pa da, mislim, to je ovaj, to je taj neki moj ovaj književni lik, ono ovaj poznati ovaj, znači ja sam prozni pisac, to je ovaj sudbina, šta da kažem, šta ne mogu, nisam mogu od toga da pobegnem, ja mislim. Iako ne mislim ništa o tom danas posebno, mislim, ovaj, ja sebe ni ne vidim kao nekog baš pisca, ja sam više neki, tako da kažem, umetnik, svaštar, mislim, pošto sam ja svašta radio, e sad dobio sam tu Ninovu nagradu, to je eto tako. Ovaj, Bog zna zašto. Generalni pokrovitelj prvog festivala poezije i performansa bila je opština Stara Pazova, a organizator Kancelarija za mlade. Organizaciono nije nikad jednostavno, ali je jako lepo. Prvo je zbog jako interesantnih ljudi koji svake godine dolaze, drugo zbog ovog divnog prostora, tako da negde imamo dosta posla, ali uživamo istovremeno. I ono što je najvažnije jeste to druženje i ta razmena informacija o putovanju, o samom volonterizmu. I to je ono što je, mislim da je našim mladim ljudima najvažnije. To su njihovi vršnjaci koji isto nisu u zavidnoj finansijskoj situaciji, ali opet i pronalaze način da otputuju, a kampovi jesu jedna od opcija za to. Festival poezije i performansa u Staroj Pazovi doneo je i promociju zbornika Čbujanje. Ovaj peti broj Čbujanja razlikuje se od prethodnih, a promocija je održana u klubu Pustolov u Starim Banovcima. U klubu Pustolov na obali Dunava u Starim Banovcima predstavljen je novi peti broj Čbujanja zbornika poezije i kratke proze mladih staropazovačkih autora. Neposredno pred promociju razgovarali smo sa Slađanom Šimnak, urednicom izdanja i jednom od organizatora festivala poezije. Bilo je jako opušteno i poseta je bila lepa. Također mi je drago što imamo ovako dobru saradnju i što smo uspjeli da organizujemo dve velike manifestacije, dakle sa Rasadnikom. Tamo smo imali projekciju filmova gde je također bilo dosta zainteresovanih i i eto, večeras imamo ovde promociju Čbujanja u Banovcima. Ovo izdanje, pored lokalnih autora, ima i tekstove autora festivala Pazova Kolinga. Također je sve prevedeno na slovački jezik, što se nadamo se ostaće praksa i u budući. Čbujanje ti u rukama, ti si isto jedan od autora i videli smo da imaš i samostalne zbirke izdate. Jednu ili dve? Imam do sada dve zbirke. Jedna je objavljena 2010. druga 2013. Jedna u ovaj, Srpskoj književnoj zadruzi i Valjevskoj gimnaziji, druga u ovaj, edici Najbolja iz Pančeva. I eto, toliko je za sada. Da čujemo nešto kratko za ovu priliku. Crvena svetla rastakšu se u žute okši, izvedu flik flak iza gelendera vrisnu. Negde u Gentu Đole rasipa poljske prostore po minskim poljima. Kušaj, ćuti, operi čašu posle ljubavi. Uguši one mačke prvi put kada spaziš da gmižu po stepeništu i svakog trećeg trenutka kao samoobmane izgube boju. I ovaj Božić nosim na guzici. Narušena analitičnost gubi mi ponedeljke i srede. Tim danima je po dogovoru matematika posna, pa sednem i brojim na odlaske u Sarajevo. Baškarim bubreg i trljam oči dok ih ne istaram, samo da izbegnem kranove u magli. Ruku mi sa lica sklanja medicinski tehničar. Udari me iglom po fakirskom guzu i odlazi, ali čeka na svakom koraku. Čeka, Fakinkšić, na nišanim od lanove. Raziđemo se u vatrometu. Oprostimo. Đole, koliko peče belgijska čokolada? Mogu li se sklupčati u endimenzionalnoj sferi? Prvi put među mladim pesnicima je Bojana Antonić iz Krnješevaca. Ja sam iskreno bila prilično skeptična što se tiče i samog izdavanja i bilo čega. Ovo je čisto više neki moj mali eksperiment, da čisto stupim neku interakciju sa ljudima ono, i da vidim kako to ide. Da. S obzirom da studiraš književnost, možda si malo stroga u ocenjivanju pesama i uopšte ovih radova ovde? Pa mislim, to ima toga. Znači, to je jedan taj kritički pristup, mada sam ono, nisam stigla baš sve da pročitam, ali dosta sam zadovoljna onim što sam pročitala. Zaista interesantno, ima dosta originalnih ljudi. Mišel ima nežne banemaste oči, skuplja stare stvari, prespava u sobi lampi i kišobrana. Ima tri pamučne majice i jedne farmerke. Neobično je čist. Jedini znak je što ponekad vezuje stvari crvenim koncem. Ostalo je mirno. Mišel ispod pojasa nema ništa, samo svetlo plave farmerke koje uredno čisti. Pripadao su nekom majstoru koji je bio normalan i umro.
Mišel mi kuva čaj, ponekad ni to. Jednog dana sam se ugrizla za jezik i počela da plačem. On iz pristojnosti pristao da menjamo stvari, ali nikada više o tome nismo govorili. Njegova soba je preko puta moje. On ugasi svetlo i zaista spava. To me beskrajno rastužuje. Rođen je u poznu jesen kao i mnogi veliki pesnici. Bila sam drska. Upakovala sam sa posebnom pažnjom staru, belu, čipkastu spavačicu i odnela mu. Mišel je znao da je zločim i upakovano. Ja sam se smejala. Sada smo stvarno neprijatelji. On ne gasi svetlo i tačno ispred prozora lako navuče spavačicu. Dečaci s komšiluka su sa posebnom nasladom o tome pričali. Pitala sam komšiju zašto su to gledali. Nisam bila drska, naljutili su se. Bojim se da je Mišel sada srećan. U Čubanju su radove objavili Maja Korolija, Đorđe Vučković i Mirko Jovanović, oni su bili prisutni na promociji, a u knjizi se nalaze i radovi Stefana Ilića, Nenada Jelenkovića, Milice Ostojić i Kristijana Hekelja. U drugom delu zbornika mesta su našli radovi učesnika prvog festivala poezije i performansa Pazova poziva. Među njima je i Slobodan Nikolić iz Pančeva. Ja sam eto, pesnik iz Pančeva, pomalo i romanopisac, očekujemo skoro objavljivanje tih nekih prvih knjiga, pa ćemo lagano onda da nastavimo, bavim se, kažem, i analizom snova, diplomirao sam vojnu psihologiju i tako, ali da ne dužimo sada, nije to bitno. Bitno je da su mi okupili ovdje u Staroj Pazovi i da ovdje stvarno ima jedna ekipa mladih ljudi koji lepo organizuju ove i uspešno, da kažem, ove kulturne događaje. U pravom letnjem ambijentu promociju Čbujanja pratilo je nekoliko desetina posetilaca. Stara Pazova, u kojoj je kulturni život veoma aktivan i bogat, ima i veliki broj mladih talenata. To je pokazao i drugi koncert mladih u okviru Pazovačkog kulturnog leta. Dugo očekivana kiša bila je razlog što je koncert mladih muzičara koji je planiran na letnjoj pozornici održan u pozorišnoj sali. U prvom delu koncerta nastupila je mlada vokalna solistkinja Milica Dabić i premijerno akustična grupa One Way. Volim muziku, neko me opušta i osjećam se neko lepo. Mogu da predstavim bend. Ivor Domanje Lakatoš na prvoj gitari, Miloš Simonović peva i moja malenkost sviram isto drugu gitaru. Koliko dugo sviraš gitaru? Sviram, pre jedno 10 godina sam krenuo, ali evo sad po prvi put da se sastavili, po prvi put ja sam imam neki bend sa kojim mogu da radim nešto ozbiljnije. Kakvi su vam planovi za dalje? Pa planovi za dalje, vidjet ćemo kako ćemo se danas pokazati, pa ćemo vidjeti da radimo kafiće i da pravimo muziku, možda nekad bude i naša. Uglavnom planiramo da nastupamo po nekim klubovima, pošto ta muzika je danas popularna i mladi to vole, tako da mislim da će to za sad biti, a za kasnije ćemo vidjeti šta ćemo i kako. Vi nemate svoje autorske pesme, imali možda šanse da do toga dođe? Pa za sad ne, ali ja se nadam da će biti, zato što jedino tako možemo uspjeti. Mislim, od ovoga možemo samo zarađivati, možda neki dinar, malo biti u nekom društvu i to je to, a vidjet ćemo. Vremenom se bar da to samo doći. U drugom delu koncerta nastupile su već afirmisane rock grupe Staropazovačka, Manjak inspiracije i Golubinačka, Izlet u kosmos. Sviramo autorsku muziku, autorski punk rock. Nastali smo 2008. godine i eto, imamo nekoliko snimaka. Imamo snimak Bele kući, učestvovali smo na toj kompilaciji Pazova svira rock. I tako, za nama su neki dosta, da kažem, nastupa, što u Pazovi, što negde po strani, na festivalima i tako. Dakle, inspiracija vam ne manjka. Tako je, tako je. Za to je najviše kriv, definitivno, mislim, pod navodnicima kriv, Jano Pavski, on je idejni tvorac benda i najveći deo pesama su faktički njegova tvorevina, znači tekstovi, muzika i onda mi smo tu faktički kao članovi, onda bukvalno se dopunjujemo, radimo aranžmane. I eto, mogu da predstavim eventualno članove. Znači tu Jano Pavski kao frontman benda, znači gitara i vokal. Onda ova mlada dama pored mene, ona nam jako često pomaže, inače nije, da kažem, stalno s nama jer eto u Slovačkoj je, ali znači Mihajla Kočiš, ona je, da kažem, drugi ženski vokal, jel, kad imamo neke pesme sa ženskim aranžmanom. Imamo Bursaća Milana na basu
i Igor Đurica na bubnjevima i moja malenkost na gitari i prateći vokal. Mihaela, koliko često si nastupala sa ovim bendom? Ne znam, nekih desetak puta možda, možda čak ni toliko, ali da, tako nekako, na raznim festivalima, manifestacijama. Sada te vidimo u nekom drugom izdanju, znamo da pevaš i narodne pesme, šta te to privlači ovoj vrsti muzike? U stvari to što se poznajem sa članovima benda i oni su me zamolili da li mogu da im pomognem i ja sam pristala pošto verovatno nisu mogli da nađu bolju punk pevačicu, pa sam ja nekako došla da im jako pomognem. Jako se klopila, tako da... A šta je teže pevati, neku narodnu pesmu, možda neku zabavnu ili... Ne, ovo definitivno nije moj fah, ali eto, malo smo vežbali, potrudili smo se da to nekako bude celokupno. Radimo autorske pesme. Rock'n'roll je u pitanju, ima i elemenata punk muzike i ima svega. Ja sam ritam, gitara i vokal. Imamo Aleksandra Bošnjakovića na solo gitari, imamo Darka Rauka na bubnjevima i Đurić Bojana na basu. To je neki sastav, tako... Kažeš autorske pesme. Jeste. Ko su autori? Pa većinu sam ja autor pesama. Imamo jednu devojku koja nam je isto poklonila jedan tekst i imamo još jedan poklonjen tekst od našeg druga Nikole Lazića tako da muziku sam ja uglavnom radio, Igor Ivković je radio aranžmane i došli smo ovde da pokažemo šta znamo. Kakvi su planovi za dalje? Planovi za dalje, album je... Ovo će biti kao neka prezentacija albuma, ovih 7 pesama koje smo spremili. To su sve potencijalne pesme za album koji je u izradi, kako da kažem, radi se. Koncert su zajednički organizovali Kancelarija za mlade, Biblioteka Dositej Obradović i Centar za kulturu. Ja moram da kažem da su mladi pod brendom organizatori ovog koncerta. Kao što ste videli, ovaj koncert je zvanično otvoren sa Milicom Dabić. Nikakav uvod ne postoji, prosto su se sami izorganizovali, mi smo im, da kažem, podrška. Lepo je što se koncert održao uprkos kiši, mi smo to se preneli dakle, u salu. Sada bilo bi vjerovatno još malo više publike da nije bilo kiše, ali dobro, mislim sad sve u svemu, da mi smo zadovoljni, nadamo se da će i mladi biti zadovoljni i da će to biti, da će se nastaviti i tako, eto. Naravno, koncerti će se nastaviti, pošto mi njima dozvoljavamo, to je Centar za kulturu, naravno, pored svih programa koje ima, rekli smo im kada god požele da sviraju, ima još mnogo, mnogo bendova koji nisu nastupili i koji znam da imaju želju da se pojave pred publikom, bez obzira koliko te publike ima. Centar za kulturu će uvek ustupiti prostor, dati podršku. I ovaj koncert je potvrdio da naša opština ima dosta talentovanih muzičara i da su mladi aktivni, samo im treba pružiti šansu da se afirmišu. Da li nam treba ovakvih koncerata više? Pa mislim da treba. Da bi mi mladi više mogli da se onako iskažemo i pokažemo u nekom pravom svetlu. Imam utisak da je ranije mnogo više bilo. Pa jeste, generalno nekako je rock muzika malo u zapećku, što bi se reklo. Naravno da treba, to je, znači baš treba. Samo muzika i samo muzika, to je najbolji lek. Potrebni su mladim da ljudi čuju, da se navikavaju, ako ima talente, stvarno nek se neko progura napred, kogod može. Za talente da se pokažu, a za mlade da izađu malo napolje, da vide ostale. Kišovito veče nije bilo razlog manjka publike.
Bili su to mladi muzički talenti, a Stara Pazova se ponosi tradicijom jakih intelektualnih ličnosti koje su stvarale u prošlosti i koje stvaraju u sadašnjosti na ovim prostorima, također ličnostima iz oblasti vizualne umetnosti, pozorišta, muzike, slikarstva, vajarstva. U nastavku emisije upravo o čoveku koji 4 decenije svog života radi i stvara, ali otkriva i usmerava nove talente. U junu smo imali priliku da u Pazovačkoj galeriji pogledamo njegove radove, a mi smo ga početkom ove godine posetili i zatekli kako slika. U pitanju je likovni pedagog i slikar Milenko Hadžić. Kao dečak želeo je da postane fudbaler, ali onda je loptu zamenio četkicom. Postaje likovni pedagog i slikar. 1982. godine zajedno sa Ljubišom Marićem osniva Liru 82, preteču današnjeg udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Zajedno sa Ljubišom sam to radio jedno 5 godina, a onda Ljubiš je otišao svojim putem na kolonije raznorazne i posle naknadno je već osnovao Uvojki Cosmic Art. Ja sam bio uporan pa sam nastavio rad. Jedno 7 godina smo bili u Kudu Branko Radičevića. Onda zbog nekih situacija shvatili smo da mi možemo sami i da bi trebalo sami, da nam je to nekako zgodnije, mada je bilo malo negodovanja od strane rukovodstva Kuda. I mi smo ipak napravili udruženje. Ja sam se založio i napravio sam sve što je potrebno bilo za osnivanje. U Sremskom Mitrovicu smo slali dokumentaciju i dobili smo tako udruženje likovnih umetnika Stare Pazove u USP. Eto, mi smo, još uvek, hvala Bogu, postojimo. 28 godina sam ja bio uz manje prekide predsednik, zato što kad god nekom dam, a želeo sam da ne budem stalno ja glavni, davao sam tu ljudima pomalo, ali čim da ne ide neki problem, oni su se oslanjali opet na mene, tako da bez hvalisanja, zaista sam ja to izgurao, bio zahvalan, zaslužen za to što je to toliko trajalo i što traje. Vi ste mnoge naučili i dan danas ih učite tim prvim potezima četkicom. Pa tako, to mi je bio jedan i nezahvalan posao, ali ja sam to tako osjećao, obzirom da sam ja nastavnik koji treba da prenosi znanje. Ja sam to radio i kod odraslih. Dolaze se ljudi koji prvi put su uzimali četkicu u ruke i sigurno da oni imaju neku želju i možda malo i talenta, ali je to sve naivno bilo dok nismo malo neke stvari malo sa nevericom i tako dalje, sve dok nismo shvatili da ono što govorim da je to ispravno i da treba prihvatiti, i tako da su napredovali članovi sve dok do današnjeg dana, kažem još uvek, ja sad manje mešam, manje odlazim tamo, već sam, kažem, malo više obaveza oko svojih slika, ali i dan danas ponešto i posavetujem, kažem šta bi trebalo, šta nije dobro na slici, kako da to bude bolje i tako. I vaši učenici postižu rezultate? Pa evo, tako je. Najnovija nagrada je učenica 8. razreda Marina Anastasova dobila prvu nagradu za strip. Tih nagrada ima svake godine. Pre nekoliko godina sam imao izuzetan rezultat, 10 republičkih nagrada, što malo ko je mogao da postigne. Ne kažem da sam najbolji, bilo je u našoj opštini velikih pedagoga, Zeleni Pazove, Ilja Čeliković, Ranko Divljan, Milodarka i tako dalje. I danas mlađi isto se bore, stalno ima svake godine rezultata i nagrada. Ali kažem, ja sam pogotovo poslednjih godina vrlo tu uspešan sa decom i drago mi je da postižu rezultate. A kako je to kod vas sve počelo? Kod mene? Pa šta znam, ja sam, ne znaju, ovi mlađi ne znaju da sam ja jako dobro igrao futbol i kad sam bio mali mislim da ću biti futbaler, da ću biti šakularac. Igrao sam futbol amaterski, uglavnom
mali futbol i to majstorski. A pored toga sam imao talenta, uvek sam imao talenta za likom, uvek sam imao pet i tako da sam ja mislio da ću ili biti nastavnik fizičkog ili ću biti u školi. Vojčani su svi mislili da treba da budu nastavnici, pošto su naše familije zemljoradnici, a onda da ipak mi malo budemo ko bejagi gospoda, malo da nešto, da bolje živimo, stari, nije to bolje. Danas isto lepo biti i zemljoradnik i ako čovjek uspešan i voli svoj posao, bilo šta da radi, to je vrlo lepo. I tako sam, eto, posle sve manje igrao fudbala, više slikao još u gimnaziji, sam primećen. Posle, zakasnio sam da upišem akademiju, ja i ne želim, upisao sam višu pedagošku, misleći da ću možda kasnije to upisati. Posle života nosi oženište, dobiješ decu, gradi kuću, svašta život nosi svoje i kažem, eto, uspevam i da slikam i da se bavim time i dobro je opet. Dakle, loptu ste zamenili četkicom, ali četkicu ne ispuštate iz ruku. Ne smem više to da eksperimentišem, sad mora da se radi. Ne slikam stalno, radim, te mi kažem, moji prvi radovi su bili akvareli, pa onda sam imao, a moram da se setim i 83. godine, na samom početku Lire sam imao u izložbu u biblioteci Dositej Obradović, gde je sad spomen soba, tu je bila, bio jedan prostor gde smo pravili izložbe jedno vreme. I to su bile monotipi, neke abstrakcije. A onda sam radio akvarele, jer to nekako najlakše, ali nije najlakše, to je bila zahtevna tehnika, jer tu nema, ako povuču, ja ovde mogu da mažem, pokvarim, prebojim kad se osuši i tako dalje. A kad radimo akvarel, mora biti čista, sigurna ruka, potez nema, ili ga gužaš papir, bacaš, pravi drugi, mora biti sveže, prozirno, prozračno, lepo. I radio sam te akvarele, a onda te palete gde sam pripremao tonove nisam bacao, već sam po njima tražio oblike i iscrtavao, crtao neke figure. Opet, taj motiv se stalno ponavlja, figure žena, aktova, konja i bikova, nekako mi to bištvo ima neku snagu, energiju, konj, elegancija, snaga isto i tako dalje. Žena sama po sebi lepa, da ne kažem da su lepi i jabuke i ptice i tako dalje, ali ta tri motiva nekako, evo jedna išlista kad sam opet ovde započeo jednu sliku da imam neku borbu konja ili igru konja i tako dalje. To su, znači, prelaz između crteža u grafiku. Grafika nije prava zato što je samo jedan otisak, monotipija, jedan otisak, ali zanimljiva je jer nikad ti ne znaš kad radi se kontra, crta se odnazad i nikad ne znamo šta će ispasti. Uvek je iznenađenje, uvek je nešto novo. Ima isto tako, dešava se da bude greška. Evo, ovo su neki aktovi, kažem, ovo planiram za maj da bude u Pazovi, vidjet ćemo ako još negde uspe da se to ponovi. I gde ste se izlagali svoje radove? A pa, gde sam? Izlagao sam u Liri dok smo bili, i u Titom Veles i u Sarajevu. Izlagao sam više puta u Beogradu, u Pedagoškom muzeju. Imao sam samostalnu izložbu u Beogradu, na Trgu Republike, u Kulturnom centru Beograda. Tako i u manjim mestima, Mitrovica, Ruma, Indija i tako. I u našoj vojci. To je bilo značajno da kažem da sam imao jednu izložbu. Stvarno, ja i ne volim mnogo da izlažem, to je velika obaveza i tako. Ali prijatno, kad napraviš izložbu, onda čovjek tek vidi šta je sve radio. Tek onda vidi da li nešto valja, ne valja, onda kako reaguje publika na to. I to čovjeku opet može da da novu snagu za nove izložbe, nove podsticaje. I da kaže publika, šta ta stručna kritika? Pa, obzirom da sam dobio nagrade 86.
96. sam dobio otkup nagradu u Mitrovici, 92. sam dobio nagradu, pa sam napravio, su mi napravili samostalnu izložbu. Evo, imamo više tih izložba, nagrada na Savezu amatera pokrajinskim smotrama. I jedna treća, dve specijalne nagrade i tako dalje. Bude nagrada, bude zaista, mada danas mnogi ljudi rade, mnogo ima akademaca, to je konkurencija velika. Što se tiče prodaje, kakva je tu situacija? A, to je najtanja žica. To teško ide. Ali, do duše, teško što ja i ne trudim se da mnogo prodam, zato što ne želim da podilazim ukusu publike, već radim onako kako ja mislim da to treba i zato i dobijem nagrade. Nekad se pojavim, nisam, ako i ne bude nagrada, nisam odbijen, prođem žirirane znači, izložbe i to mi ovako isto nešto znači. Šta kažu učenici? A učenici, ja ponekad... Ste strogi, kako god, ocenjujete? Ne, nisam strogo ocenjivanje. U stvari, kako da čovjek bude strog, nisu svi talentovani. Ali i onaj ko nema mnogo talenta, on može da nauči ako hoće da sluša, da sprovodi ono što ja tražim. I imamo priliku da inteligentna deca uglavnom imaju uspeha. Ova Marina je devojčica koja postiže svugde uspehe. Svugde. Znači, iz muzičkog, ona peva, ona svira, ona piše. Dobila nagradu sad za Svete Sava, rad na temu Svete Sava, ali dobila isto nagradu za literarni i likovni rad. Znači, to je naš lokalni karakter, ali znači, dete može kad hoće i kad ima energiju i volju i tako dalje. Kad razume, mora da razmisli o čemu se radi. Što se tiče slikarstva, ima nešto što niste uspeli da ostvarite, što vam je želja? A pa želja mi je da ozbiljnije radim, da više radim, da više se poklonim u ovome. Nije dovoljan talenat, ovo je još bleda slika, ovo nije ništa. Treba ja da sednem pa da radim, što kažu pravi slikari, 10 sati rade, 20 sati rade ako treba. Ne ustaju. Oni su ceo dan, iako ne slikaju, oni su u ateljeru, uz knjigu, čitanje, razmišljanje, posmatranje toga, korigovanje da bi napredovali. Znači, ja sam već stariji, ali mogu biti zadovoljan šta sam uradio, sa onim što sam postigao, međutim, još mora da se radi tek sad kad, ako Bog da, budem zdrav u penziji, za jedno dve godine, nepune dve godine idem u penziju, valjda ću da me oči i ruke još služe, noge smo već malo izdale. Tako da ja valjda ću slikati, nadam se će biti vremena za to.208. druženje o kulturi u 21 privodimo kraju. Ukoliko volite filmove, u Pazovačkom bioskopu u ponedeljak i utorak možete da pogledate Kokosaurus i Hitman, a nas gledajte već narednog petka. Doviđenja i svako dobro!